Pošto sam juče ceo dan spavao, evo sad ne mogu da spavam. Zelenilo kako je krenulo drveće. Tu se nekad nije vidjelo ništa od ozgo, sad se vidi sve kao na tanjiru. Počeš i od ove merdevine, pa sad ovde neke žice, jebimo njih, pa idemo najviše. Ali je zajebano kad pogledaš, znaš. Ne bi svako smelo da si penje ovde. Idemo još, najviše, do kraja.